Danas, u Praktičnoj ženi. Poslednje pripreme za svadbu. U studiju Praktične žene. Upoznajte Jadranku i Stevu, par koji na venčanje čekao 27 godina. Kako da organizujemo venčanje bez stresa i napravimo štafela i za poruke mladencima. Spremamo zanimljivu svadbenu zakusku i originalne poklone za svatove. Do kraja emisije pogledajte šta smo još pripremili za naše mladence. Ajde, Nataša, čekaju mladenci! Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.